Kako osnovna muzička škola Petar Ilić iz Aranđelovca obeležava Međunarodni dan muzike, reći će nam pedagog i pomoćnik direktora muzičke škole Slađana Mitrović. Pa evo, prvo, velika zahvalnost i Centru za kulturu, obzirom da smo zajedno sa njima u zajedničkoj saradnji po prvi put organizovali koncert na trgu i to je jedna manifestacija koja do sada u našem gradu nije bila i nadamo se da će to zaživjeti, da postane negde svake godine da obeležavamo i tradicija neka da eto po nečemu budemo i mi ovde prvi. Inače, Svetski dan muzike obeležava se u 120 zemalja, u parkovima, trgovima, ne znam gde se sviraju i naravno ko je zainteresovan on dođe, tako da eto velika nam je čast i zadovoljstvo da smo ovo uspeli zajedničkim snagama da realizujemo. Koliko đaka muzičke škole se priključilo ovom projektu? Pa ovom projektu se priključilo 13, imaćemo u stvari 13 tačaka jer smatrali smo da ne treba da bude ni mnogo dugo, ali zato večeras imamo koncert u našoj školi gde studenti fakulteta filma iz Kragujevca organizuju koncert Katedra za klavir, tako da ovom prilikom pozivam sve roditelje, sugrađane, naše učenike da prisustvuju koncertu. Mislim da će biti izuzetno lepo i zanimljivo, jedno iskustvo više u ovom sumornom vremenu i neki lep osjećaj. Kako izgleda prigodan repertoar za Svetski dan muzike? Uključeno je više instrumenata, klavir, gitara, solopevanje, harmonika, tako da opus je raznolik što se tiče današnjeg izvođenja ovde na trgu i nadam se da će se dopasti našim građanima. I eto, nekako ponosna sam i kao pedagog škole i na naše nastavnike, na učenike što uzimaju učešće u svim manifestacijama koje grad organizuje i da mogu da se pohvalim da imamo izuzetnu saradnju sa svim ustanovama obrazovnim i vaspitnim ovde u gradu. Još bih htela da zahvalim našim nastavnicima za izuzetan uspeh i nagrade naših učenika, pošto osvojili smo 75 nagrada, što je veliki uspeh, zajednički rad nastavnika i učenika i stvarno sve čestitke idu njima.